Probao sam najrazličitije miševe za sada, Logitech, SteelSeries, HyperX, Razer, Attack Shark, bukvalno manje više sve što možete zamislite, ja sam probao, čak i na ovogodišnjem Jugo MK Meetupu, Bakistuta i Gajbotron su doneli ne znam koliko modela miševa koje ste mogli da probate kod njih, koji su, da kažem, off-brand, kao manje poznati brendovi miševa i tako dalje. Ako niste bili, definitivno toplo preporučujem da sledeće godine dođete, nadam se da će opet doći i doneti miševe, da vidite i da probate sve to. Zašto pričam sve to? Zato što su baš njih dvojica, Gajbotron i Bakistuta, meni otkrili VL Mouse B-Sticks. To je miš koju upravo držim u ruci i to je miš koju ja mainujem zadnjih nekoliko meseci. Našli smo se na nekoj kafi, ćaskali, neko od njih je poneo svoj primjerak VL Mouse-a, ja sam ga probao i rekao to je to, ja moram kupim ovaj miš. I na kraju ga nisam kupio ja lično, kupila ga je moja supruga, tako da draga, hvala ti puno. Ovo je možda najbolji miš koji sam ikad imao. Ovo je 39 grama, Pixartov 3395 senzor, 4K Hz, polling rate, magnezijum za 150 evra. Tako da, ajmo detaljno u VL Mouse B-Sticks. Da počnemo od dizajna i samih fizičkih karakteristika. Kada je oblik u pitanju, oblik je onako prilično ok, ja imam banju šaku, to sam napomenuo milion puta i meni ovaj miš savršeno leži u ruci kada je to u pitanju. Nekim ljudima smeta, nekim ljudima ne smeta, ja sam na onoj strani koji ne smeta, što je ovako šupljikav, bukvalno na sve strane, to mu, da kažem, dodatno daje to da ima tih 39 grama, jel, on je šupelj čak i sa donje strane, tako da ono, faktički ceo miš je bušan i ima tih 39 grama, što je neverovatno lako, znači ovaj miš leti po podlozi, bukvalno kako god i šta god hoćete da uradite s njim možete, tako da kada je to u pitanju, taj magnezijum je vrhunski materijal, za mene lično, znači ono kad ga držim u ruci, to je sve kako treba, meni se ruke nešto specijalno ne znoje kad igram i nemam taj problem da mi nešto klizi, da mi beže i tako dalje, ali imate grip tejpove koji dođu u pakovanju zajedno sa ovim mišem, tako da ukoliko želite možete da stavite grip tejpove na njega i da onda smanjite to klizanje ako imate taj problem. Kad smo već kod pakovanja, uz njega dobijete i, znači dobijete ove defaultne skejtove koji su na njemu, to su PTF i beli, teflonski 100% virgin grade, imate staklene i imate još jedan set PTF klizača koji su crni, tako da imate stvarno onako prilično bogato pakovanje. Samo pakovanje, to je sama kutija za VL Mouse B-Sticks je jako lepa, jako je lepo urađena, meni se mnogo svidelo koji je fazon, jer vi kutiju faktički otvarate ovako, jel, i onda unutra vam se nalazi miš i sam dongle i sve ostalo što treba, da kažemo, od tih propratnih materijala se nalazi u ovoj kutijici samoj, tu su vam klizači, tu vam je uputstvo i sve ostalo, tako da stvarno jako lepo pakovanje, ima jako malo papira, što se meni stvarno jako svidelo, zato što nema potrebe da bacaju gomilu papira na neke gluposti, sve ok, 90% ovog pakovanja mislim da može se reciklirati, tako da stvarno sve pohvale za VL Mouse kad je ovo u pitanju. Naravno, uz sam miš dobijete i USB-C kabel, miš može da se puni direkt na USB-C i ima dole jedan switch koji ako isključite ili uključite, to vam daje da li je wireless ili wired varijant, tako da ukoliko hoćete da koristite ovaj miš žično, što apsolutno ne vidim zašto bi iko ikad uradio na mišu koji je 39 grama, ima 4K Hz polling rate wireless miš, ali ako postoji taka neka osoba, možete da ga koristite i preko kabla, dobijete stvarno fin paracord kabel koji dolazi u ovaj miš i malo je, da kažem, pod uglom je ovaj USB-C port, odnosno sam kabel, tako da smanjit će taj drag, ali verujte mi, toliko je lagan miš da kad stavite i taj lagani kabel, jako se osjeća kabel, bukvalno nema poente, koristite ga samo na wirelessu i punite ga redovno i bit će sve ok. Dakle, uz sve to dobijete i najzanimljiviji 4K dongle koji sam ja ikad vidio u životu, izgleda kao Rubikova kocka i ima displej na sebi, što je stvarno fantastično i na njemu možete da prikažete neke interesantne stvari tipa koliko vam je trenutno baterije ostalo, koliko je trenutni polling rate i koji je DPI, što je stvarno super varijanta i on vam daje kao da vidite i jačinu signala. A uz sve to, kada uđete u njihov software, vi možete dodatno da podešavate, da menjate neke stvari, da sklanjate, da oduzimate, dodajete i tako dalje, menjate boju. Iskreno da vam budem, nisam se nešto specijalno bavio customizacijom dongla, jer sam shvatio da mi najbitnija stvar postoji i tu mi je odmah, bukvalno samo bacim pogled ovako i odmah vidim, a to je koliko mi je baterije ostalo, pošto sve ostalo manje više na svim miševima je meni set and forget, ja namestim DPI, namestim sve što mi odgovara, to je to, treba mi možda pola dana da se naviknem na oblik tog nekog novog miša i posle toga samo pičim dalje, ali ovo mi je jako zgodno što ne moram da ulazim ni u kakav software, ne moram da drndam nešto specijalno, znači samo mi stoji taj dongle, tu ima display, postoji indikator baterije, 10 od 10, stvarno nemam ni jednu jedinu zamerku za ovaj miš, kao što rekoh, ovo je možda najbolji miš koji sam ikad u životu imao. Ljudi ga često porede sa Final Mouse-om zbog tog celog fazona magnezijuma i što je tako šupljikav i tako dalje.
i u tom nekom segmentu, da, ok, mislim da ima smisla za poređenje, ali definitivno nije taj isti oblik. Imao sam prilike opet kod Batistuta i kod Gajbatrona da probam taj Final Mouse i Luka Mašina Ultima ima njega, tako da sam, da kažem, probao kod njih trojice i ima sličnosti, ali definitivno to nije isto. I Razer Viper Mini, mislim da je onaj Signature Edition varijanta, porede ga i sa njim, ponovo zato što je to taj fazon, znači šupljikav, magnezijumski, ultra lagani miš i tako dalje. I sad, kada pogledate Viper, taj Signature Edition i kada pogledate Final Mouse, ti miševi koštaju po, ne znam, 250-300 eura, stvarno su skupi i uglavnom ljude odbija ta cena, dok VL Mouse Beast X daje isto, u nekim slučajevima čak i bolje, više performanse i tako dalje, za $139. To otprilike kada naručite taj miš da vam stigne u Srbiju, kada platite poštarinu i sve ostalo, on grubo izađe 145-147 evra. Opet Batistuta i Gajbatron su mi prodali super foru, ja kad sam kupio samo sam uzeo broj poručbine, poslao VL-u i rekao, ljudi, ja živim u Srbiji, ali možete molim vas da stavite cenu paketa da bude 20 eura, samo da ne bih platio bez veze carinu i tako dalje. Oni su rekli, naravno, nema problema i stavili su da ovaj miš zapravo košta 20 evra i nisam platio nikakvu carinu, nikakav porez na to i tako dalje, znači sve je bilo praktično ona cena koju ste videli vi na njihovom sajtu, ono što vam se skine sa kartice, tako da veliko hvala ljudima iz VL Mouse-a koji su carevi i uspeli su to da urade i još veće hvala Gajbi i Bakiju koji su mi provalili tu foru, inače se nikad ne bi setio, vjerojatno bi platio još 20-30% više. Što se tiče unutrašnjih karakteristika ovog miša, kao što rekao, 4K Hz polling rate, Pixartov 3395 senzor koji je vrhunski, mislim, to je jedan od najboljih senzora danas koji možete nađete i ono što je zanimljivo je ima Omronove optičke svičeve. Ti svičevi su verovatno zbog toga što je magnezijumski pa je sve utegnuto, nekako nema nikakve škripe, nema da kažem nešto što bi mi smetalo da kao koristim ovaj miš i tako dalje. Definitivno zvuk ovih svičeva i sam osjećaj kada se oni klikću, meni ovo zvuči praktično savršeno, ja ovako zamišljam zvuk miša u svojoj glavi kad ležim noću i maštamo zvuku miša, tastature i tako dalje. Dobro, čudan sam, ajde šta da radim. Tako mi nekako zvuči miš u principu u mojoj glavi i to je ono što meni VL Mouse daje. U principu je taj zvuk koji hoću i jako sam zadovoljan kako to radi. Kada je scroll u pitanju, to je neki Nordicov kontroler, mislim da je tipa 58280 ili tako nešto, nije važno, radi savršeno dobro. Sam scroll ima lepe, onako prominentne taktilne korake, ali ne smeta kada se ide brže po njemu, stvarno jako cool varijanta i sam klik je onako, da kažem, srednje težak da se stisne, tako da može da se spamuje, a ne deluje da ćete ga tek tako slučajno kliknuti. Jedina moja, pa ne mogu da je nazovem ni pravom zamerkom, ali to su kao ajde sajdu dugmići koji nisu toliko utegnuti kao ostatak dugmiće na ovom mišu, tako da to je, mislim, to nije realna zamerka, razumete, samo je toliko je dobro sve ostalo da kao kad ova dva nisu na 1000% nego na 800%, onda deluje da je kao malo bez veze, u stvari stvarno je savršeno sve okej i da kažem glavni klikovi levi i desni nemaju apsolutno nikakav pre-travel, post-travel, ništa, znači tu je bukvalno kako krenete odmah aktivirate switch i to je sve 5. Jedino što nije magnezijumski na ovom mišu je samo dno, znači ono je izrađeno od neke plastike, verujem da je to zbog dodatnog olakšanja kao i zbog olakšanja veze komunikacije sa wireless donglom, zato što ako bi bio komplet od magnezijuma, iako je šupalj, možda bi bilo nekih smetnji, mali Faradejev kavez, ko zna, svašta nešto tu može da se desi. Poenta priče je da u suštini, samo taj deo je plastičan, sve ostalo je od magnezijuma i stvarno odaje utisak ekstremno premium periferije. Sad, periferije su vrlo lična stvar, to smo 100 puta pričali, možda vam se ne sviđa oblik, možda vam se ne sviđa dizajn, možda mrzite šuplje miševe i mislite da je to bez veze i tako dalje. Meni ne, ja volim i samim tim mislim da je ovo 10 od 10 miš, najbolji miš definitivno koji sam ikada probao, imao, posjedovao lično i tako dalje. Što se tiče baterije i trajanja baterije, kada je VL Mouse Beast X u pitanju, to je 300 mAh baterija u njemu. Ona traje relativno kratko, ajde recimo traje između 3 i 5 dana u zavisnosti od toga koliko koristite miš. Da, ukoliko miš koristite na 1K Hz polling rate kao što ja koristim, ukoliko mi želite da koristite na 4K Hz polling rate, grubo 3 do 5 sati umesto 3 do 5 dana. To je čisto nešto što sam zaboravio da kažem, tako da ajmo nazad na video. Meni grubo traje uglavnom oko 3 dana. Ja ga bocnem preko noći na punjenje, on se napuni sve 5, nemam bukvalno ni jedan jedini problem sa njim posle toga, opet 3 do 5 dana, jel? Zavisnosti od korišćenja. Sama baterija je
kažem, 300 mAh, puni se relativno brzo preko USB-C-a, ne verujem da ćete imati ikakvih problema ili zamerki. Na kraju svih krajeva možete da koristite miš tih recimo pola sata, 45 minuta dok se on ne napuni i na kablu, što ne preporučujem, preporučujem da malo razmišljate o tome kad punite periferije i da imate zauvek taj super gotivni bežični utisak i osjećaj kada koristite ovaj VL Mouse Beast X, a što se tiče samih klizača i tako dalje, ovo trenutno testiram na mojoj fancy podlozi, Tech Duke, imate link u opisu, možete da kupite ovu podlogu ako želite, ona je 800 mm široka, 300 mm visoka, 5 mm debela, prošivene ivice, neklizajuća podloga, vodootporna i može da se pere u mašini, tako da ako želite da podržite meni i rad mog kanala, link vam je u opisu za kupovinu, ali ovo je dosta brza podloga i to pominjem zato što VL Mouse na njoj leti, bukvalno, tako da morate da podesite DPI malo drugačije ukoliko imate neku brzu podlogu. Sve u svemu, VL Mouse Beast X je najbolji miš koji sam ikad imao, to sam pomenuo vjerojatno 5 puta do sad. Nemam nameru da menjam, da kažem, main miš neki drugi. Jedina možda zamerka, ajde, u stvari nije možda jedina zamerka koju sam imao vezano za ovaj miš je, pošto je magnezijum i ima ovu fancy srebrnu boju, imate različite boje, ima tipa ljubičasta, crna, zlatna, srebrna, ne znam, strava su im boje, idite, bacite pogled, link vam je u opisu, je, pošto moja tastatura je aluminijumska i kako mi stoji ovaj miš, ako nešto kao pokušavam da izigravam, da znam da igram Counter Strike, Valorant i ostalo, par puta sam ga čuknuo sa strane i ostavio sam malu grebotinicu sa strane, tako da malo ga pripazite ili kupite plastičnu tastaturu i onda ste ok. Hvala vam što ste gledali ovaj video i hvala vam što se družite sa mnom. Ovo je bio VL Mouse Beast X. Gospođo, hvala ti puno što si mi kupila ovo na poklon, definitivno najbolji miš koji sam ikad imao u životu. Podloge se nalaze u opisu ako želite da naručite, kao i linkovi ka svemu o čemu smo danas pričali. Subscribeujte se, lajkujte, stiže još brda nekog interesantnog sadržaja, a do neke sledeće prilike, ja vas pozdravljam.